Potpisivanjem sporazuma između Skupštine grada i 9 srednjoškolskih i studentskih parlamenata formirana je prva u Srbiji Užička akademska parlamentarna unija. Po rečima predsednika Skupštine grada, cilj ovog sporazuma je afirmacija talentovanih đaka i studenata. Takođe, ovim sporazumom je planirano i njihovo uključivanje u proces donošenja skupštinskih odluka, a koje su vezane za položaj mladih u gradu. U razgovoru sa mladim ljudima iz našeg grada, sa njihovim profesorima, došli smo do zaključka da prosto moramo uspostaviti neku saradnju i staći onu decu koja ostvaruju rezultate, a koji nemaju svoj prostor i nisu poznati široj javnosti. Znači, imamo veliki broj dece u našim srednjim školama i na našoj visokoj školi i na fakultetu koji ostvaruju značajne rezultate, a niko za njih nije čuo. Na samom početku moramo razgovarati sa mladima i na taj način saznati šta oni žele i koje su njihove potrebe, dodao je Mitrović. On takođe ističe da u okviru ovog sporazuma nema mesta za politiku. Jedna ideja da se mladi ljudi iz građevinske i tehničke škole uključe u priču kako urediti naš grad u tom urbanističkom smislu, da mladi ljudi daju svoje predloge za kulturne sadržaje, zašto treba novac da ide u ovom gradu. Znači, jednostavno, ideja nam je da te mlade ljude uključimo, jer uskoro će oni biti neko ko će donositi odluke u ovom gradu. A evo šta predstavnici đačkih i studentskih parlamenata očekuju od ovog sporazuma. Što se tiče grada Užica, očekujemo promociju mladih, očekujemo promociju pravih vrednosti i očekujemo da ćemo probuditi mlade u ovom gradu u ovim sporazumom. Novoformirana unija imaće predsedništvo i savet. Predsedništvo će činiti predsednik Skupštine grada i predstavnici svih đačkih i studentskih parlamenata. Savet će činiti profesori iz svih obrazovnih ustanova u gradu i predsednik Saveta za mlade. Savet ima savetodavnu ulogu i pružat će pomoć predsedništvu prilikom donošenja odluka.